Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav sekiraši, testiralo se i došli smo do nekih određenih zaključaka šta je najbolje da izaberete kao hardware kada pričamo o editovanju i Premiere. Sa verzijom 14.2 Premiere, Adobe je jednostavno svim korisnicima ponudio daleko bolje performanse, odnosno iskorišćenost grafičke karte prilikom renderinga. To se pre svega odnosi na Nvidia čipove, dakle, Adobe i Nvidia usko sarađuju, doduše to radi i AMD, ali ne toliko usko kao Nvidia, i bolja je optimizacija za Nvidia grafičke karte. Jednostavno, na sav glasu pre nekih mjesec i po dva, kada se pojavila 14.2 verzija, počeli da spinuju tu priču, jer to zaista radi kako treba. U Rogarku konkretno imam AMD procesor Threadripper, jednostavno 16 izgara, 2950X, 32 GB RAM-a i 2080 super grafičku kartu. I kada pričamo o tim ubrzanjima, bukvalno oko 5 puta brže grafička karta to odradi od procesora. I onda se postavilo jedno jednostavno pitanje, koja je najbolja kombinacija procesora i grafičke karte, odnosno najbolja iskorišćenost hardvera? I sa tim u vezi, detaljno se testiralo, ja ću sad vam pročitam sve rezultate, ali to ćemo uradimo nakon. Najbolje svetske termalne paste, padovi, tečni metali i hladnjaci za PC entuzijaste. Thermal Grizzly je zvanično stigao u Srbiju. Sekiraši, entuzijasti, šta čekate? Pravac VIP House ili naručite sa njihovog sajta viphouse.rs. U opisu imate link. Ok, na testu smo imali 5 procesora. 2 Intel, 3 Ryzen procesora. Za platformu je izabrana desktop platforma. Imamo desktop platformu. Imamo high-end desktop platformu. High-end desktop je Threadripper. Kako Intel zaista nema šta da radi u tom segmentu, jer tu imamo i procesore od 64 jezgra, jednostavno rečeno, izabrali smo desktop. Dakle, dva Intel procesora, 10900K, 10 izgara, 20 redova, poslednja generacija i ono najbolje što Intel može da ponudi u desktopu. 9700K, 8 jezgara, 8 threadova, oba procesora se izuzetno overclockuju, svaki može da ostvari 5 ili više GHz u zavisnosti od primjerka i to je bilo to što se tiče Intela. Kada pričamo o AMD-u, 3900X namjerno nismo išli na 3950X iz jednostavnog razloga što Intel opet nema tu šta da ponudi jer nema ni blizu 16 izgara, oni najviše imaju 10 izgara, tako da 3900X, 12 izgara, 24 threada. 3600XT, novi AMD procesor, 6 jezgara, 12 threadova, u principu kao i stari 3600X, identičan po svemu, osim po tome što ima boost clockove veće za 200 MHz i overclock potencijal mu je daleko veći. I za kraj jedan budget procesor, Ryzen 3 3300X. 3300X je nešto najbolje što je AMD izbacio ikada, kada pričamo o tom celom rangu od nekih 130 evra. Nevezano da li ste Intel, da li ste AMD, da li ste ovaj, da li ste onaj, suština je da za 130 evra nikada bolji procesor kao civilizacija nismo dobili. Da li je bilo skupljih? Da, ali za tih nekih 130 evra, nestvarno dobar procesor. 4 jezgra, 8 threadova. Što se tiče grafičke karti, 4 grafičke karte. 1080 Ti. Zašto je izbor pao na tu grafičku kartu kao jednu od onih koju možete da ubacite u rendering mašinu? Pre svega, što će Nvidia uskoro predstaviti, da kažemo, treću veliku generaciju svojih grafičke karti, odnosno drugu generaciju RTX grafičke karti, i te grafičke karte su nestvarno velike, pričamo o 3080 Ti i 3080 grafičnim kartama, pa mislim, pogledajte samo ovu sliku. Monstruozno će da koštaju, ali sa druge strane, 1080 Ti sad u oglasima polova nalaziti za 350-400 evra, što je sjajna kupovina. A to i dalje jedna nestvarno brza grafička karta. Kod AMD-a smo se odlučili za Radeon 7 grafičku kartu iz jednostavnog razloga što je to trenutno najbolje u tom nekom desktop segmentu što AMD može da ponudi. Ta grafička karta je specifična i po tome što ima 16 GB radne memorije.
jako brze memorije koja se itekako osjeti u video renderingu. A onda smo u kombinaciju bacili jednu novu grafičku kartu, RTX 2060 Super, iz jednostavnog razloga što je ta grafička karta sweet spot i kada pričamo o gamingu i kada pričamo o rendering performansama. I za sam kraj hteli smo da ubacimo jednu Nvidia, jednu AMD grafičku kartu. Nismo uspjeli AMD da nađemo, odnosno RX 580 u momentu testiranja i dok su nam svi ti procesori bili na okupu, nije bila kod nas u studiju, iskreno nismo imali vremena. I ta grafička karta se u principu nabavlja za nekih stotinak evra u oglasima polovna. Sa druge strane, pretestirali smo 5700 XT grafične karte i odmah možemo kažemo da Nvidia u tom segmentu ima bolju ponudu i bolje radi. Ali opet, hteli smo da ubacimo tu neku vremešnu grafičnu kartu čisto da bismo dobili kompletnu sliku i ubacili smo GTX 1060 sa svojih 6 GB radne memorije. Testirali smo kada su procesori overclockovani, odnosno njihov maksimum, jer kod nekih procesora kao što je kod Intela, nema smisla, po meni, kupujete K procesor, a da ga ne overclockujete i ne izvučete iz te 14++++++ Intelove suve drenovine. S obzirom na to da Intel cedi suvu drenovinu i da su dokazali da iz nanometarskog procesa možeš da uradiš ovako, vrate, da tu posle svih onih kapljica i vode uradiš i onda i još jedna kapljica ako izađe. E, to je onda problem. Jednostavno rečeno, treba da iskoristimo maksimum tako da smo procesor overclockovali. 10900K, 5.2 GHz i tu pričamo o apsolutno stabilnom overclocku. Dakle, procesor je apsolutno stabilan i sva jezgra radi na 5.2 GHz. Zatim 3900X na 4.3 GHz, totalno stabilan overclock. 9700K, 5 GHz. 3600 XT 4.6 GHz, tu se vidi koliko je AMD napravio dosta veliki skok, i 3300X 4.4 GHz. U svim kombinacijama smo koristili 64 GB memorije koja je radila na 3600 MHz. Dakle, ja mislim da niko nikada nije stavio 3300X sa 64 GB RAM-a, ali ono, što bi se reklo, dali smo vam grafičnu kartu, dragi procesori, dali smo vam mnogo RAM-a, nemojte da štucate. Naravno, korišćenje identičan SSD, u pitanju je NVMe SSD 1.2 specifikacije, izuzetno brz, ima brzo vreme pristupa jer je to isto bitno kod renderinga, onog momenta kada se završi sve i kada sve iz RAM-a krene da se upisuje u sam file, isto je bitna brzina SSD-a. Pa da ne tupim dalje, ajde idemo po redu na rezultate. Znam, tupio sam mnogo, ali morao sam da biste shvatili sve, jer jako je ovo kompleksno, a želim da razumete, jer onog momenta kad se odlučite za neki hardware, imat ćete, pa, najmanje ćete para da potrošite, što jeste ideja ovog videomaterijala, da izvučete najviše za vaš novac. Kao projekat koji smo renderovali, koristili smo jednu našu standardnu recenziju sa XCOM-a. By the way, jednostavno se preplatite na XCOM ukoliko vas zanimaju mali kućni aparati i sve što je vezano za kuću moje, nekima istorije itd. itd. Uglavnom, reč je o projektu koji je sačinjen od 4K videomaterijala koji su snimljeni u H.264 kodeku, pri bitrate-u od 150 megabita. Nismo koristili skoro nikakve specijalne tranzicije, osim po nekih third party na par mesta, jer sve što je third party u okviru premijera zna da pravi ogroman problem. Ne uvek, ali zna da pravi, tako da smo to hteli da sklonimo sa strane kao faktor. Prvo, overclockovani procesori. Dakle, samo procesor. Pustili smo da radi samo procesor bez korišćenja grafične karte, odnosno softverski rendering u okviru premijera 14.3 verzije. 10900K, 5.2 GHz, dakle sad pričamo o overclockovanim procesorima. 36 minuta i 34 sekunde, 10900K. 3900X, 37 minuta i 13 sekundi. 9700K, 42 minuta i 21 sekunda. 3600XT, 46 minuta i 41 sekunda. I 3300X, 62 minuta i 25 sekundi. Ok, ovo su procesore. Koji zaključak se nameće? Krajnje jednostavno. Iako 3900X ima dva jezgra više, overclock potencijal Intela je doneo do toga da sa dva jezgra manje imamo malo bolji rezultat. Ne mnogo, ali da se razumemo, bolji rezultat. A ostatak tabele nam nedvosmisleno govori što više jezgara imate, to je bolje. Međutim, nismo mi bez veze izabrali baš ove procesore. Primetili smo, jer imam na Rogarhu 2950X, 16 jezgara, Threadripper, i kocka ima na svom XR-u 1950X, isto 16 jezgara, da rezultati koje smo ostvarili na tim mašinama
nisu mnogo bolje u odnosu na ove ovde rezultate kad pričamo o suvim procesorima, iz jednostavnog razloga što je Premiere tako optimizovan da nakon nekih 10 izgara skoro da nema nikakve razlike kada pričamo o čistom renderingu. E sad, iste te overclockovane procesore smo ubacili u koštac sa grafičnom kartom. Dakle, i procesor, ali pre svega grafična karta, renderuju video. I šta rade? Jednostavno koriste RTX 2060 Super. Pazite sada vremena. 10900K, 6 minuta, 44 sekunde. 3900X, 6 minuta, 23 sekunde. 9700K, 6 minuta 52 sekunde, 3600 XT 6 minuta 18 sekundi, 3300X 6 minuta 31 sekunda. I ovde se sapostavlja jedno krajnje jednostavno pitanje, zašto bi bilo ko od nas kupio 10900K, 3900X, 9700K, odnosno 3600 XT, to jest 10, 12, 8, ili 6 izgara, kada 3300 XT sa svojih 130 evra daje skoro identične rezultate. Ukratko, ovo je samo Premiere, dakle dok ovo radite, ništa drugo nismo radili. Dok sa 12-jezgranim, 8-jezgranim, 10-jezgranim, 6-jezgranim procesorom imate mnogo bolje multitasking performanse. Primera radi, možete da renderujete neki video, da istovremeno editujete u nekom drugom softveru vaš taj neki novi video dok se ovaj renderuje, da recimo pravite thumbnail u Photoshopu i da ga nakrljate sa 101 efektom i filterom i da to sve ne štuca. Sa 3300 XT će štucati. To je jako bitno da se razume. Onda smo sve procesore vratili na default, opet ponavljam, mislim da je ogromna greška da se procesor ne overclockuje, pogotovo ako je Intelova K verzija, odnosno bilo koji AMD-ov procesor, ali objasnit ću vam zašto i nije neophodno da overclockujete AMD. Taj njihov automatski overclock i boost radi baš dobro. Ali, razlog zbog čega smo se odlučili da to sve bude na defaultu je takav jer znamo da će 95% korisnika, ja bih volio da te procenat bude manji, ali tako je jednostavno, ostaviti procesor na defaultu. I onda smo taj naš projekat pustili da se renderuje samo na procesoru kada su procesori na defaultu. Idemo po redu. 10900K, 39 minuta, 50 sekundi. 3900X, 35 minuta, 36 sekundi. 9700K, 40 minuta, 11 sekundi. 3600 XT, 49 minuta, 1 sekunda. 3300X, 64 minuta, 40 sekundi. I tu dolazimo do nekih zanimljivih zaključaka. Dakle, sad gledate tabelu u kojoj su procesori overclockovani, odnosno u kojoj su procesori na defaultu, pa jedan protiv drugog. 10900K, krenimo od njega. Očekivano, slabiji rezultat iz jednostavnog razloga što procesor ne boostuje na 5.2 GHz niti jednog momenta, a kada ga overclockujemo na svim jezgrima dobijemo 5.2. 3900X, bolje vreme na defaultu nego kada smo overclockovali sva jezgra. E, to je ono čemu sam malo pre pričao, odnosno spomenuo. Jednostavno rečeno, ako mene lično pitate, procesore kao što su 3900X i 3950X, ohladite što je bolje moguće i pustite da power management, odnosno boost kod AMD-a sam radi. Što ih više ohladite, bolje će da boostuju. Svim procesorima smo obezbedili kvalitetno hlađenje i to je posledica da na defaultu imamo bolje vreme. Da li je to vreme mnogo bolje? Ne. I ovo se odnosi samo na Premiere, ali očigledno je da je bolje iskorišćenost na defaultu. Ne mnogo, ali minut i po nije malo. 9700K kod Intela se ponavlja ista ona situacija, bolji za nekih 2 minuta otprilike. Dakle, 5 GHz zakucano svi jezgrima radi posao. 3600 XT, opet ista situacija kod AMD-a, bolji je na defaultu nego kada je overclockovan, iz jednostavnog razloga što je power management i boost određen dobro na tom procesoru. A baš je dobro određen na tim novim XT procesorima, odnosno najviše ima smisla da kupiti 3600 XT ako mene pitate. I 3300X koji je neznatno lošiji, to možda bude i greška u merenju, u rezultatu, jer sve ovo smo radili po dva puta, nismo više od toga pa smo uzimali prosek, dakle za svaki rezultat smo dva puta vrtili, uzimali prosek da bismo bili sigurni. Suština je da 2 minuta, pa, ja mislim da je fora glavno u tome što smo stvarno velik overclock potencijal tog mališe 4.4 GHz na ta 4 jezgra prijaju. Tom procesoru prija overclock, odnosno da ga zaključate.
Zatim smo prešli na grafične karte i krenuli smo da ubadamo jednu po jednu po redu. Tako da, idemo procesor, pa odnosno procesor sve grafične karte i vremena, tako ćemo čitati. Dakle, 10900K procesor, default, prva grafična karta RTX 2060 Super, vreme 6 minuta i 54 sekunde. Radeon 7, 7 minuta 13 sekundi, 1080 Ti 6 minuta okruglo, GTX 1060 7 minuta i 13 sekundi. Onda smo sve to ponovili sa 3900X procesorom koji je na defaultu i sve te grafične karte izređali. RTX 2060 Super 6 minuta i 3 sekunde, Radeon 7 7 minuta 5 sekundi, GTX 1080 Ti 5 minuta 57 sekundi i GTX 1060 7 minuta i 5 sekundi. Ok, već ovde se vidi da grafička karta jeste najbitnija, da nisu bitni toliko procesori i ono što je najbitnije za vas kao finalne kupce i potrošače je to da Premiere još uvek nije dovoljno dobro optimizovan da iskoristi benefite maksimalno iz recimo jednog 2060 Super ili 1080 Ti čipa, odnosno nekog 5700XT čipa kada pričamo o AMD-u kao pandanu. Jednostavno rečeno, 1060 grafična karta GTX sa svojih 6 GB svega pravi jako slične rezultate. Naravno, 1080 Ti kao najjači čip ovde, brute force čip da ga tako nazovemo, je napravio najbolji rezultat, ali po koju cenu? Jer vi po ceni jednog 1080 Ti čipa praktično kupite 3 ove grafične karte, odnosno 3 GTX 1060 grafične karte. Kada u računicu ubacimo RTX 2060 Super ili Radeon 7 grafičku kartu koje su daleko skuplje, odnosno neka prosečna cena za 2060 je oko 62.000 dinara, ovoliko je to u evrima, odnosno u slučaju Radeon 7 90.000 dinara, a to je ovoliko u evrima, vrlo brzo ćete doći do zaključka da je bacanje para bar u ovom momentu. I ovo je jako bitna rečenica, u ovom momentu, odnosno fraza koju treba zapamtiti. Lako može da se desi da će sa novim verzijama Premiera biti bolja iskorišćenost tih jakih grafičkih karti. Ali u principu ako vam ova vremena gde praktično imamo klip od nekih 10 minuta izrendrujete za 6 minuta, odnosno brže nego što je real time kad vi ste pustili taj projekat, odnosno video samo da ide, pa to je već sjajan rezultat i super za krajnje korisnika. Dakle, i neka polovna 1060, odnosno RX 580 grafična karta će vam završiti posao. I opet ponavljam, ovo Nvidia za mrvicu bolje radi, odnosno neki 15% u prosjeku radi bolje u istoj cenovnoj kategoriji. Onda idemo na ova tri slabija procesora, 9700K, 3600XT i 3300X sa svim onim grafičnim kartama koje smo spomenuli. Krenimo po redu. 9700K, grafična karta RTX 2060 Super, 6 minuta i 28 sekundi. Radeon 7, 7 minuta 19 sekundi. GTX 1080 Ti, 6 minuta 15 sekundi. I GTX 1060, 7 minuta 25 sekundi. 3600XT procesor, RTX 2060 Super, 6 minuta 41 sekunda. Radeon 7, 7 minuta 26 sekundi, GTX 1080 Ti, 6 minuta 21 sekunda i GTX 1060, 7 minuta i 26 sekunda. I za kraj, moćni mališa, 3300X. RTX 2060 Super, 7 minuta 25 sekundi, Radeon 7, 7 minuta 52 sekunde, GTX 1080 Ti, 7 minuta i 15 sekundi, GTX 1060, 8 minuta 1 sekunda. Dakle, u onoj najjeftinijoj varijanti gde kupujete 3300X i 1060 polovni čip, dobit ćete za 4K video materijal koji traje skoro, to je projekat koji traje skoro 10 minuta, vreme renderinga na grafičnoj karti 8 minuta, što je dalje sjajno. A u najboljoj kombinaciji, odnosno najefikasnijoj, kupujete 3900X procesor i ostvarujete vreme sa GTX 1080 Ti grafičnom kartom od 5 minuta i 57 sekundi. Ok, sikiraši, polako li sigurno smo došli do kraja ove analize i sada je potrebno da izvedemo zaključak. Pre svega, svi vi koji koristite Premiere, dobro pogledajte koja je verzija Premiera. Od 14.2, ogroman napredak. I kod AMD-a i kod Nvidia kada pričamo o grafičnim kartama, ali i malo više kod Nvidia. Procesor, vidjeli ste i sami, ne igra mnogo velik ulog, on je tu praktično da pomogne grafičnoj karti. I iz tog razloga se postavlja pitanje zašto biste kupili 10900K, 3900X, 9700K, neki polovan, 3600XT novi, 3950X,
odnosno sve te procesore koji imaju dosta jezgara. Zašto ne biste kupili samo 3300X? Multitasking. U jednoj reči, to je odgovor. Ukoliko multitaskujete dosta, glupo je da kupujete 3300X. Ukoliko ne radite ništa na računaru dok renderujete taj neki fajl, sjajna kupovina. Dakle, 3300X je toliko dobra kupovina da ja nemam reči koliko je to dobra kupovina. Pritom, traži matičnu ploču koja ima smešnu naponsku sekciju. Dakle, bilo koja, praktično, B450, B550, ma bilo koja matična ploča koju taj procesor može da radi, će završiti posao. E sad, daleko od toga da je promašena investicija kupovati 10900K ili 3900X, 3950X ili neki 10700K itd. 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 Dakle, procesor sa 8, 12, 16 izgara i slično. Nije promašena investicija, ali morate pažljivo da razmišljate o tome zašto ćete i koliko ćete koristiti taj vaš procesor. Ovakva je situacija trenutno u ovom momentu u premijeru. Obavezno pogledajte koji je datum ispod, jer može lako da se desi da u momentu kada budete gledali ovaj klip, bude totalno drugačija situacija. A može se desiti da će Adobe napraviti još neki novi update koji će znati da iskoristi još bolje te nove, odnosno veće grafičke karte, to jest Big S čipove. Što jeste suština, hardware bez softvera ne znači ništa i obrnuto. Dakle, ovo je klasična situacija na papiru gde mi bukvalno vidimo, na papiru viš, ali jeste bukvalno na papiru, a i u praksi dokazano, sjajno, morao sam to primetim, gde je praktično dokazano, nedvosmisleno, koliko je optimizacija softvera bitna i koliko moća hardware ne znači bukvalno ništa bez softvera koji je dobro optimizovan. E sad, opet dolazimo do te produkcije i u zavisnosti od toga što radite, mi smo došli do zaključka da nama realno ne treba ništa više od 3600 XT procesora. Zašto? Vremena kad pogledate po tabelama, vratite se, prođite opreko sve, shvatit ćete da mi imamo sjajna vremena renderinga sa tim procesorom, da je super sa kojom god grafičnom kartom da se upari, grafička karta je tu da iznese rendering, dosta više memorije na grafičnoj karti vam znači, jer ako recimo renderujete taj neki projekat u Premiere-u, a želite istovremeno i da radite nešto dodatno, 3600 XT je bukvalno sweet spot, ali je bitno i koliko grafička karta ima memorije, jer ako upalite Photoshop, i Photoshop će koristiti memoriju te grafičke karte. Recimo, najfluidniji rad je zapravo bio na Radeon 7 grafičnoj karti zbog svojih 16 GB memorije. To je ogromna količina memorije. Ali neki sweet spot koji smo mi našli je oprilike 8 GB memorije, odnosno RTX 2080 Super. Dakle, 8 GB je sjajno za multitasking, pravite thumbnail dok se to nešto renderuje, budete efikasni. Sa 3300 XT procesorom to ne možete da radite. Mislim, možete, ali sve koči, sve onako drlja i vreme renderinga se odmah pomeri. Jednostavno, to nije to. Vidi se da tom procesoru fali i keša i da nije namenjen za tako nešto, ali hej, s obzirom na cenu, sjajno završava posao. E sad, ako mene lično pitate za koju bi se ja kombinaciju ovde opredelio, najiskrenije, za ono što ja trenutno radim, je taj neki video editing, ta neka produkcija u 4K, jednostavno, meni se kao procesor nametnuo 3600 XT, koji bi definitivno overclockovo, jer ima strašan overclock potencijal, 4.6, 4.7 GHz, 4.8 ukoliko baš imate sreće kod primjerka, naravno, mora dobro hlađenje, ali suština da bilo koji dual radijator vodeni hladnjak će završiti posao. I kupio bi u oglasima 1080i polova. Zašto? Opet, moje potrebe, kad pričamo iz perspektive samog renderinga, GTX 1060, apsolutni best buy. Tu RX 580 može bude jako zanimljiv za svojih 8 GB memorije ako multitaskujete, ali u principu meni bi odgovarao najviše 1080i. 11 GB memorije, u oglasima za neke 350-400 evra, i pritom mogu poslije da se sjajno igram. Ta grafička karta, ja se ne lažemo, i dalje vrhunska grafička karta za gaming, pogotovo kada pričamo o DirectX 11 naslovima, i pogotovo kada pričamo o nekom 1440p gamingu, što je meni sweet spot. U 4K vam treba baš ludnica, treba imam iskreno dve grafične karte, ako želite neki visok frame rate, ali u 1440p to i dalje sjajno izgleda i možete da ostavite visok FPS. Ali to su moje lične preferencije, ubacio sam i gaming u priču, nije neophodno, ovdje smo pre svega pričali o softveru koji je jedan najpopularnijih, ako ne i najpopularniji,
za video editing i video rendering, odnosno Adobe Premiere. I neka suština za kraj, ko je pobjednik ove analize, odnosno ko će najviše profitira iz ove analize? Pa zapravo najviše će da profitiraš baš ti, odnosno ti kao potencijalni korisnik nekog hardvera i nekog softvera. Dakle, ako koristiš Premiere, odmah update, a video si po tabeli šta se događa, odnosno kakva je ludnica napravljena sa tim jednostavnim update-om i kada se kompanija koja razvija software potrudi šta se desi. Sa druge strane, Adobe Premiere nije jedina opcija. Ukoliko DaVinci Resolve nastavi da ovako napreduje, pa bojim se da će ga u naredne 2-3 godine prestići, odnosno ne bojim se, nadam se će tako biti, jer sam siguran da onda ni Adobe neće dozvoliti da se to desi, a na kraju dana ćemo mi kao korisnici da profitiramo. Kada pričamo o hardveru, još jedan put se potvrdilo da je AMD apsolutni pobednik u 2020. godini, dakle, ulazimo u drugu polovinu 2020. godine, Intel zaista nema šta da traži kada pričamo o odnosu cene i kvaliteta. Samo nekim određenim gaming situacijama zbog tog visokog Intelovog overclock potencijala i high FPS gaminga, Intel ima prednost, ali ne preveliku. Dakle, tu pričamo o nekoj prednosti gde AMD ima 300 frameova po sekundi, a Intel ima 330. Ali ljudi, to je dalje 300 frameova. Jednostavno rečeno, AMD sa XT serijom procesora jer su tu podigli taj clock i to nešto što je malo falilo, a clock za clock je AMD malo brži od Intela, pa iako nema istu frekvenciju, zato što je brži clock za clock na domesti, to sa tih nekih novih 200 ili 300 MHz u overclock potencijalu, pa praktično su zakucali onaj posljednji Xer u Intelov 14++++++++++ sanduk. Što je na kraju dana dobro, samo neka se oni kolju. Jer kao što ste mogli da vidite, dobismo baš zbog toga 3300X procesor na koji Intel jednostavno nema odgovor. Dobismo 3600XT, a potpisujem vam da Intelovi inženjeri grozničavo u ovom momentu dok ja pričam ovo i dok vi slušate, rade na novim procesorima. Jednostavno moraju, inače će biti u hardcore problemu, a tu opet na kraju dana ćemo svi mi da profitiramo. Ok, sekiraši, nadam se da ste uživali ovoj analizi. Ukoliko vam se sviđa, ostavite like, dajte nam takvu podršku, to nam mnogo znači. Ostavite obavezno komentar, postavite neko pitanje, pa ću snimiti posebnu AMU, vraćamo AMA show na temu svega ovoga. Želim da vam pojasnim koliko vam nešto nije jasno, postavite to pitanje u komentarima i obavezno mi u komentarima napišite da li vam se sviđa ovakav tip analiza. Ostanite oštri, vidimo se. Ćao!